Kome je cilj da u teškoj borbi protiv pandemije i posebno juče u danu, ocenjenom kao najtežem do sada za Srbiju, podsjetimo 7 žrtava, građane dodatno uznemirava lažnim vestima i šta policija preduzima protiv nesavesnih. O tome večeras za dnevnik govori ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Ministre, dobroveče. Dobroveče. Možete najpre nešto više da nam kažete o osumnjičenom danas uhapšenom za širenje lažnih vesti, da li je delovao sam, da li je to organizovana grupa i šta njega kao i sve ostale koji se usude da šire lažne vesti izazivaju paniku, pogotovo u vreme vanrednog stanja u situaciji kako smo sada, što nam je svakako nepotrebno, šta ih čeka? Pre svega želim da kažem svim građanima Srbije da je država njihova država tu da brine o njima. I država, kao što to radi svakoga dana, pruža istinite i pravovremene informacije i kroz rad medicinskih profesionalaca, i kroz krizne štabove, i kroz rad državnog rukovodstva. I građanima se zaista pružaju informacije o tome šta se dešava, kakve se mere donose, šta se planira, da bi ljudi bili pripremljeni, da bi znali što ih očekuje u kriznim vremenima, je važno da budu pripremljeni i da imaju napred informaciju koja je istinita i tačna, da bi to bilo predvidivo i da bi mogli da organizuju svoj život. Na kraju krajeva razumemo i pod kakvim se stresom ljudi nalaze u promenjenim okolnostima. Kako je situacija kada je reč o ovom slučaju? Ova osoba je bila, to je Beograđanin 86. godište VP iz Beograda, dakle, koji je širio ovu vest, on je prvi objavio tu vest na Twitteru, on nije izvorni sam autor te vesti, on je tu vest dobio od svoje supruge, koja je inače zaposlena u jednom od ministarstava Republike Srbije, koja isto nije autor te vesti, mi dalje istragom ćemo utvrditi ko je prvi pustio tu vest, ko je kreator te vesti, on je prvi koji je objavio medijima, dakle na Twitteru, i time napravio, nažalost, štetu, jer znate kad kažete ljudima nešto sutra ili večeras počinje, a da oni nisu spremni na to, niko ih iz države na to upozora, ljudima to delo, izvinite, ajmo stampedu u prodavnice, jer od sutra valja to neće raditi. Dakle, što se, ja sam odmah morao da reagujem Vlada Republike Srbije, zato što smo želeli da kažemo ljudima, pa mi vas upravo blagovremeno informišemo. Ljudi treba da znaju, država će na ozbiljan i odgovoran način voditi državu u ovim kriznim situacijama, dati ljudima na vreme sve informacije, da se pripreme o svemu i na kraju krajeva svaka od tih odluka nije negde unapred doneta. Dakle, mi ih analiziramo i sat u sat situaciju. Dakle, i sat u sat se analizira situacija i zavisi od svih nas, od naše odgovornosti, od naše ozbiljnosti, kakve će dalje mere biti. Dakle, ovo su ljudi koji, ovakvi ljudi koji šire ove informacije, zaista ja bih voleo da verujem, nisam tužilac i ostavljam to tužiocima i sudijama i da kvalifikuju i da dalje završe tu istragu, voleo bih da verujem da to nisu uradili sa ciljem da izazivaju paniku. Ali šta god bio njihov cilj... Ali u svakom slučaju ovakve stvari mogu da izazovu paniku. Ja molim građane da ne nasedaju na lažne vesti, da ih ne šire, da prate odluke Republike Srbije, da prate odluke Vlade Republike Srbije, sve one mere koje nalažemo, da zajednički moramo da se ujedinimo, da zajedno radimo na tome, jer je to način da zajedno pobedimo ovu bolest, da pobedimo virus, da izađemo zajednički kao pobednici, da poštuju to, jer to su mere koje spašavaju život. Mi moramo da imamo odgovornosti prema svojim komšijama, prema našim najstarijim sugrađanima, prema svim onim ljudima koji izuzetno poštuju ove mere, koji sede kod kuće, koji ne znaju kako izgleda dan napolju, da li je sunčano ili nije sunčano, kakav je dan, jer poštuju ono što vlada nalaže i tim ljudima ne treba uznemirenje lažnim vestima. Zato molim ljude da prate ono što kažu državni organi, medicinski stručnjaci i da su to mere koje treba da poštuju. Kada već pominjete mere, čuli smo danas lekare koji najavljuju sutra zajedničku sednicu oba krizna štaba i najavljuju nove mere koje možemo da očekujemo u suzbijanju daljeg širenja COVID-19. Šta možemo da očekujemo? Kao što ste videli, predsednik i vlada i medicinski stručnjaci svakodnevno zasedaju, slušamo te izveštaje i procenjujemo zajednički svaku iz svog domena i aspekta koje su to mere koje treba da uzmemo i da primenimo, da na najbolji način zaštite živote ljudi, jer ovde se radi o tome. To uvek moramo da imamo u vidu. Dakle, nekad će neki naš nekomfor biti strašan za nekoga od nas i reći će je užasno što sad ne mogu da izađem u ovo vreme ili ono vreme, ali kad pogledate da se time možda štiti nečiji život, onda je zaista to najvažnije. I u ovom trenutku procenjujemo, kao što sam vam rekao, procenjujemo sve. I stanje, broj novo zaraženih i kapacitete zdravstvenih ustanova i ponašanje ljudi na terenu i kapacitete države. I kada će se znati epilog, odnosno rezultat tih procena? Mi ćemo sutra popodne imati zajednički štab
za krizu, da kažem, kojim predsedao i predsednik, predsednica vlade, zajedno sa medicinskim ekspertima i na tom štabu će biti donete mere, ali hoću da kažem ljudima da smo mi predlagali mere. Dakle, svako ministarstvo iz svog domena predlagalo one mere koje bi mogle da se primenju u slučaju da treba da se mere pooštre, a koje će na najmanje invazivan način uticati na svakodnevni živote ljudi. Dakle, ljudi treba samo da veruju svojoj državi, sve mere koje donosimo, donosimo na ozbiljan i odgovoran način, ne da bi nekom otežali život ili napakostili, već da bi zaštitili živote. Opet kažem, na način koji najmanje utiče na pogoršanje njihovog, da kažem, načina života do tada, ali neophodne za zaštite života. Sve ono što je neophodno za zaštite život, to mora da se uradi. I prosto molim ljude da poštuju to što kažu eksperti, jer ako u ovome uspemo zajedno, ako uspemo da se izborimo da nemamo preveliko povećanje broja novozaraženih, da spašavamo život, mi smo uspeli u jednoj velikoj stvari. U vreme kada se lekari bore za živote svih nas i za očuvanje zdravlja svih nas, svakako s druge strane i vojska, policija i pripadnici svih ostalih nadležnih službi i organa brinu o našoj bezbednosti, ali isto tako vode račune o tome koliko se poštuju mere zabrane kretanja. Što o tome možete da kažete i koji su poslednji podaci? Koliko prijava je do sada podneto protiv nesavesnih građana? Pa kada čujete informaciju da je do sada podneto oko 2.500 krivičnih i prekršajnih prijava protiv ljudi, to zaista zvuči puno i jeste puno, s obzirom da svako od tih ljudi je potencijalno mogao ili da ugrozi nečiji tuđi ili svoj život. Ali ja moram da kažem da zaista da najveći broj građana Srbije poštuje mere koje vlada nalaže. I hoću da se zahvalim onim građanima koji pokazuju izuzetnu odgovornost. Moram da pohvalim te ljude zato što pokazuju ozbiljnost kakva se obično kod nas viđu u nekim kriznim situacijama. Mi se ujedinimo i postanemo organizovaniji i ozbiljniji u tim situacijama. I građanima zaista ogromna hvala i hvala i lekarima i medicinskom osoblju i policajcima i vojnicima i svim volonterima, hoću da kažem i svim onim ljudima koji su se uključili da rade, svim vama u medijima koji ste svaki dan na poslu. Zaista hvala svim ljudima koji ozbiljno i odgovorno rade svoj posao. E sad, naravno, naš posao je da, nažalost, da moramo da sankcionišemo. Ja bih voleo da policija nema u tom domenu posla, ali ima. I oni ljudi koji krše to, bit će oštro kažnjeni, zato što moraju da razumiju da rizikuju tuđi život, ugrožavaju živote svih drugih ljudi. I zato što su neki ljudi disciplinovani, poštuju sve to, a to je ogromni deo Srbije, da bi neko mogao da se ponaša bahato i da kažem, protivno mere. Dakle, to je nemoguće. I sankcionisat ćemo, imat ćemo svakodnevne kontrole. Ja zato još jednom molim građane, nema potrebe, niko ne želi da vas kažnjava. Ali molim vas da poštujete i policijski čas i sve one mere koje država nalaže, tako utičemo na spašavanje života. Tokom vanrednog stanja policija ima i svoje redovne aktivnosti. Kao ministra policije moram da vas pitam kakva je stopa kriminala i kakva je situacija kada reč o porodičnom nasilju u ovoj situaciji, jer mnogi ljudi su u svojim domovima. Pre svega hoću da kažem da žene i danas mogu da računaju na svoju policiju kao što su mogli u svakom trenutku. Da li je situacija vanredna ili redovna, one imaju pravo na zaštitu i maksimalno će imati. Policija jeste u svoj narod, jeste u svakom vremenu i u kriznim situacijama. I svaka dama, svaka žena koja na bilo koji način osjeća ugroženost, ne treba uopšte da razmišlja o tome kako je stanje, slobodno treba da se obrati policiji, da prijavi nasilje i mi ćemo preduzimati mere. Dakle, mi imamo, i ja hoću i na tome da se zahvalim građanima, zato što prosto razumiju, čini mi se da su ljudi razumeli da i takva vrsta nasilja, nadam se da učimo lekcije da je to nedozvoljeno u bilo kom trenutku, da nasilje nikad nije rešenje. To mi učimo svoje djece. Posebno sada u ovim teškim danima. Imamo pad broja slučajeva, dakle, koji se i opšte kriminala i porodičnog nasilja, ali dok postoji jedna žena koja trpi nasilje u našoj zemlji, nismo zadovoljni i nećemo stati sa tim. Zato molim svakoga da razume da je to nešto što nam u ovom trenutku ne treba. Molim ljude da se urazume, da to poštuju, a ženama potpuno garantujemo zaštitu, dakle nećemo dozvoliti da jedna žena bude maltretirana samo zato što se nekom ćefnulo i misli da je ovo pravo vreme da bude nasilnik. Hvala što ste bili gost večerašnjeg dnevnika. Hvala vam.